Ne smijete tu stajati, gospodine. Au. Bravo. Bravo, man. Ispišu vam se usta. Rekao sam, imaš 5 Pisati u sekundi da se usta. vratiš. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Alti si ispišu u usta. Mune. Alo. Toliko si pametan da nisi rekao lice i razlog, majmune 1. Debilu, rekao sam da su dalje, nemoj da mi se kužiš. A šta su deli, treba... Alo. Opa! Šta smo to čuli? Opa! Pusti domiće, pusti. Imam snimak. Od ovakvih ljudi ne možemo mi tu.